Alto, alto. Dobro, Jirku, se ti topiš, šo šta radiš? Pa, brate, ja sam u lobu, izaš, crkova sam. Zašto tebe niko nije zvao? Ne znam. Ajde, mlaki. To i sam, bre. Chippy chips. Neko jede dobar čips, čuje se baš onaj crunch. Aha. To mirkoni. Nije. Najgore mi kad stavim čips u usta, on mastan i uopće ne pucketa onak. Merša pičku metar. Da, to i nije baš nešto. Nema, nije doživljaj. Najljepše kad ga staviš u usta, on slan, onak s paprikom ja još ovdje. Kad ga staviš u usta, on slan. Stavit ću ga, nasolit ću ga, dobro. Ponekad ga znam turtu dip prije nek što ga obližam. Koje su ovo perverzije, ja ne znam. Ovo je... Kako? Gdje ćemo? Birajte, dečki, mene sve jedno. Los Leonas. Vidi kako militar, kako nam je blizu, a? Leones, a? Pekado. Ma koji bre, pekado, Leonas, mama. Ma hacijenda osvajamo. Ali Hacijendi nećemo preživjeti svi sigurno. Ma treba, ne idemo u Hacijendu. Nećemo preživjeti, nema šanse, da. Ako uopće iko izađe van iz Hacijende. Ja slobodan! Ona neverna! Danas sam se i na Amazonu, ne, na eBayu sastavio ovoga. Računalo. Kao ono. Za koliko novci? Pa, samo 2200 eura. To? Pa, to je sitnica. Cena prava sitnica. Pa to sam, znaš, ono što bolje si stav tu u računalo i baš sam ono sve, jel? Računalo? Biro, biro, biro. Pa to. Aha, jer pogledaš svoj. I 2200 eura. Kad sam pogledao koliko me košta, rekao, o, kupi kasnije. Jo, pa vi ne slećete ovdje. Ima majmuna pored mene.
O, pa ja nisam ni gledao jebote, ali sam ja ušao u masno jebote. Gdje ću ja? U A pičku nije mi ima. očitalo teksturu, ajde brže! Loki, tu je na betonima pored nas, to sam zaboravio koliko me nervira RPG. Jedan dan radi super, sutradan radi kukurac, brate. Jedan dan radi super i opet radi kukurac. Ajde, ajde, da si se izlagao, jes, sad mi daj pušku, brate. Jel imaš pušku, Marko? Ja, mu MP, brate. Ja imam kukurac. U vrećici. Mariniran. Šta ćemo? Ćemo ovog malo da pogledamo. Pa idem sad tu preko u ovu kućicu i nadam se. Ko je prazan ovaj hangar, brate moj rođeni. E pa tu aj samo ljudi. Tiše, samo tiše, ovdje je čovjek pored. Pa vi pričate sve vrijeme na bosu. Loki, ajmo brat. Idemo. Kako si ti rekao da ovdje ima ljudi u ovom? Čuti bre. U kući mi. Evo ga, tu je, ima M4. Pogođeno glavu. Ne diži, ne diži. Šut, šut. Ne znam šta ja radim. Bomba. Leđe. Jebem te, bože te jebem. A gdje si otišao sestru, jebem u pičku. Ajmo ih, spašavam. Ja trčim, brate, ali negdje mi bilo lig, brate, lov, kukura, ne znam gdje otišao. Ti živ, Loki? E, još malo sam živ, da. Ja pristižim samo vektor, brate, bez... bez ičeg. Dilik tačno. A lažeš. Eto ga ispred tebe, brate Virtus. Ušao u taj beton, otvoren. What the fuck? Jedan je unutra. Nego nekam ko me odro, volk. What the fuck? Ne, ko? Ušao unutra. Popadali sve, brate. A kad sam low ko kurac, prijem jednim metkom iz UMP. Je tu unutra, a? Da, da, tu unutra je, da. Au! Jebem, pičko. Sam dobro za kako ovog nisam ubio, jebat bog. Da bi sam u glavu, bar 3-4 metka. Ja i dalje ne znam ko je mene pucao, s neke zgrade me pucao onaj VSS jebeni, brat. Pa, ja mislim da je ovdje iz ovog crvenog hangara, dakle i ovaj došao. Ja sam tad uđem tu unutra, ali ovaj ti već ušao tamo, pa da kurac. No, ja mrke je tamo dignem, padne bomba. Ne, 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 nije mene bomba, mene M16 sa leđa. Ajde mrke. M16 leđa, druže. Da su ispočeli cilja tamo, svi. Pa, kao što su, kao što smo mi znali da je taj u betonu, tako su oni znali da smo i ti ovdje. Jedno što su okupilo dva tima. Biće na terasi, idem da ispušimo ovaj 8 minuta. Čujem ponovo. Ovaj puši. Nemoj, ovaj puši.
Jel krenuo avion, majke ti? Nije. Nije još. Oćemo, bićari. Kuda? Doslovno, sa? Pa da. Valjda neće sad majmun ovdje. Ajde, sletit ćemo negdje bliže jedan drugom, na primjer. Ajmo ovdje ove hangare uzet, jebavim. Ja sve imam ovdje, onda ove kuće i betonce. Ajde. Mrka, ti ćeš tamo, a? Da, ako ima nekog, produžit ću kod vas. Ajde, idem ja s tobom, jebem, majko. Biće, ima ljudi. Ima, ima. Evo ga, ispred mene, sljedeći. Joj, ko će prvi po na tebe ceo tim. Pet ima po njegu. Ceo tim. Ovdje ih ima, brate, mili. Ajoj, šta ih je. Ne. Begaj, begaj, ja sam pobegao. Brate, znaš, rapičke. Ja sam skočio na ovaj kran, bok te jebu u pičku. Ne veruješ? Daj mi pušku. Šta mi daš, šlem pička, sad će me ubijelo. Mamu ti jebem, pičko mala! Trči si, mami! Mrš! Ovoj, što me tiče, možemo ovom drugu početi, ja sam na kranu, brate. I to za, evo ubij me, brate. Čekaj, ako te ubijem, da ćeš moći da padneš dole i da preživiš, ne? Neću, neću. Moći ću. Pa padni misliš dole i nokuj se i onda nek pa da. Digne. Nećemo ubiti odmah, a? Pa... Neće, pa neće, ćemo... bit ćeš nokovan. Eto, dig... Čekaj, meni treba da... za misiju. Ajde. Trebam trojicu u jednoj. Jel mogu ja da lutem ono gore što ostaje? Ne, ništa, ja sam može, tamo skočio. Može, nisam lutao, ja juri ovog dubijem. Ali imaš cicojke. Jebem, mofa mi... Ništa nemam, jebem. Ti sunce žareno. Ja neko auto prilazi. Evo ti ovdje uzi, bro. Jel ti first aid, ali? Evo ih trče! Ide ka tebi! Nokovo me! Bravo, Virtus! Ču? Tu je kamen još jedan. Još jedan, taj mene nije... Čuti, vidio me.
Ja ću poginuti ovdje, ja ću poginuti na zgradu. Nemoj, treba mi misije, sam se vrati unutra. Mediza ti dođi gore, skroz. Dolazim gore. 3 sekunde imaš na stepenici. Bravo. Van ćemo reši misiju. Jel imaš prvu pomoć možda? Ne, ja viš koliko ja hebe, negdje sam ti ostavio ovdje ima. Samo da dignem još mrke, ja sam zadolja, može i da crknem. Sad čekaj, gdje ima, gdje bi mogao da se sklonim da me ovaj ne ubije? Pa ubio sam cijel ti mrke, jebem te ubio. Je siguran da se ubio? Da brate, pao je insta, evo samo se healujem. Ajde, neću ja izdržati. Hoćeš bre. Znaš sam ja prvu pomoć jednu? To sam ti ostavio na prvom spratu, ima laki. Aha, kako sam ih išaketao, suzijem, bro. Eto! A ne, majku ti! Ma, ja ti rekao da je taj, eto, taj mene. Nije taj, brate. Ubio sam tim što je tebe ubio. A daj, desno. Brate. Desno. Tu. Evo ga, na mene trči. Evo ga, baš tu, na markeru. A tamo da reši misiju. Ovo ti imaš pištu. Ne, još. Jebote, na kran. Skoči majmun, nisam uspio da ga izbjegam. A šta je, Loki neće više? Ne znam gdje. Loki. Napiši mi da je u igrici. Mutirao se. Iznevio se. Ništa, stavi samo 3 man squadi. Stani, Mirkovan je tu. Jel je? Jesu. Da bacimo Sankog ili... Oooo, rešio bi misiju, kako sam četio. Mani se ovog. Cap. Za malo da ostavi ovu. Koliko je sekundi ostala, ne. Ma dve, možda. Možda dve. Trali smo skroz iz onog sranja, bre. A što igrao Miramaru mrtvu? Pa zato što... To si izrazio ljudi za želju. To je to želja, da. Mrtva Miramara, bre. Bubamara. Bubamaro! Gdje si ručki o Mirponi? A. Ajde, znači ti... Gdje ćemo da poginu? Pekada ipak, a? Ili? Ko je Pekado? Virtus? Pa, bolesnik. Pekado! Ajde, onda znači ti gdje ću. Pa, ajmo idemo u Pekado, ajde. Ajde. Sam bio u Pekado, ne pa. A ne bi morao ni sada, ali ajde. Pekado! Neću. Da dobro igra. Ne znam da letim više ovo igra s jebenke. Gledaj sam ja zletio, jebao me opet nenormalno. Bići ljudi, ovdje oko sebe vidim. Ja neću doletio ljudi. Dva. Ma ima i gomela je. Dva dvojice, 2, 4, 6, 8, 9. Moram nađe malo put neki. Jesi retardiran, brate? A brate, šta hoćeš kuj kurac kad ne igram kod kuj kuj? Zaboravio sam, brate, koliko metara. Meni se ovo činilo blizu i onda kurac kuj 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 da sam pao. Šta se muku jebe? To mi je ta pesma nas u glavi. Od njoj imam nogu. Ma ni malo.
Slušaj, kurac, beži mi zade. Ajde, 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 izlako. Daj nešto, idu pičku materinu. Vidim lika, si laze. Majmo je. Evo ga ne. Crkni pičko jedna. Imamo metko više. Ova ima Winchesterku, brat. Pazi, ti neskoj u glavu ću, brate. Tok se i bojim. Razmišljam da i ja uzmem u pitu. Hoće da ti jebem mater. Jesi to ropno ono kod platna? Da. Šta mi je sa zvukom, jebem ti sunce. Kako je jedan lud? Jel' to što ovo radi ovdje, pored mene? Još jedan ti u kući, Brđane. Sada je tu gdje je Brđan pao sve. Nemam nikakvog heala, mamicu. Imamo pičkicu. Bra, plus. Meni pada FPS nešto ovdje. Kod busa, brati, ispred zgrade. A, puši kurac! Rekao sam ti, baki. Da, znam. Nemam healova, morao sam da probam da pređem. A sam probao u pičku, moj mate. Čuči. Trudno je zabavno. Ima UMP Winchester. Ušao u tebe, bih lozo. Nije u zgradu ušao. Nije, dole. Jemo sam ti master, bro, u pičku više. Sad bi trebalo da uši, pazi. E do ga, vidio si ga. Zgrada pored, šut. Repetira bak tu Winchester. Desao sam ih čuo negde kako pričaju inge. Tu kod Virgus. Još jedan ovde, pa kako vas je. Iza mene. Ovde. Dobar koni broj. Kako ih je zašio sa Winchesterkom? Jebem ti gente, samo Winchester kunađu. Mamo mu jebem pit kod ovaj ovdje. Je opet crvena zona, vidi ovo govno broj. I puca već, meši unutra. Uzio pušku Mirko. Uzao je pumparicu. Nema im sve stupičku. Nema puške, pako. Nema igram pjesmice na Winchesteru.
Eno ti bullet loop za brže reloada. Da preko puta. Aj čekaj, čekaj, eto me. Mutant. Ne, mini, brate, mini. Marmut. Kampaju se, klasika, eto ti, znači. Eto ti uzmi, brate, imaš dole MR-u. Imaš mutanta, brate. Ne, imaš i MR-u tamo, ovaj, možeš ti da metku. Eto ga desno, desno prozor, tu. Opa! VSS. Ajde dođi vam ako možda mi baciš. Piknut će na tu, brate. Juju, vidi ti malog, brate. Jel da se kampa gore, brate, ja sam njega čuo kad sam njega krenuo da... Prelazim ulicu, šta je to bilo, i on još uvijek gore. S toga pikaš s tim, brate, imaš lijepo trojku na M16. Zato što je ovo van top. Čujem i desno lika, jedno. Drugi, treći, spod. Pogođen dva put ligu. Gde? Nije, iza zgrade tamo. Da li je to isti? Nije isti. Jedan u levu. Oh, jebote, tvoj VSS. Evo ti još jedan frasi. Imaš još? Pa Mirko će sve tvoje frstove da potraši. Bravo. Da sam lego. Jel to ovaj sa VSS-om pa? Da. Onda jedan dole negdje iza zgrade. Iza zgrade bio tu desno. Desno je Mirko. Možda ga diže, pođi. Ne diže, ne diže, pa čuješ da ga puca. Kod onog znaka za brzinu. Ti se Mirko na one hit pazi, brat. Gdje je ovaj lig, vrate, da vidim heala imali. Gdje sam ga ubio, na vrhu ili tako? Evega. Evega. Grnac. Čamu ga. Čamu ga. Uzmi vestu tu, bra. Mislim da si imao kalaš iza leđa u onoj maloj prostorici. Znaš, Mirko? Tu, desno. E, tu, šta je to? Joj, Beryl. Beryl. Kako ga nisi vidio? Nemam pojma. Obaci tu Winchesteru, brate. A da znaš da hoću ubrati. Uzmi lepo. Ovo koristi ko snajper ovu. Ne, sad sigurno ne. Gdje je ovaj ciganin sad? E, to ga pali kol. Pode. Pobeći će, pizdali mu materiju. Imate van. Dom. Oće ovdje već, čekaj. Ovo biže put. Imamo i mi auto tamo, ajde. Jebe mi ti family. A koji je to retar? On će sad sam da igra, brate, ga čekaju četvorica, trojica. A možda je ono... Ušao sa random likovim. To je izgoreo, brate. A mrtva crvena zona, brate. Rekao sam, imali ste tamo kombi. Koga jebe, evo stigli smo, brate. Bez zona bit na ostrvima. Još šta, u impali se zašao.
tigra mi levo oko, ne mogu da ga smirim, jebem ti. A to zato što se drogiraš? Jes, jes, to posto zato. Pa jes. Brkni sebi u oko. Šmrkće, razumeš, i onda mu upadne u oko. Iziritiralo i sad gotovo. Pa gotovo je sad. Sad dok ne udarioš jednu crtu. Jednu krmačicu debelo nak, dobro. Drogoš. Vidi, guzica za M16. E, stao je ovamo, brat, daj da ga vatamo za noge. Gde si ti video auto, brate, rođen? O, ćao, Marine. Šta kažeš? Ma nije, ja mislim da to je spawn, brate. A, je spawn u drvetu, brate, nemoj zajebavati ti. Gde u drvetu, nego onda, brate. A šta ti je to, sine? Pa nema veze, još bolje ako je spawn, da uzem auto. Da, zato što nije mogao on ovde, gde će on preko ovog brda da pređe tu? Pa ne znam. Ajde, to ću posle da pogledam šta. Aha, pogledat ćemo posle. To bi trebalo da bude više igrica od jedne, znaš? Znaš šta? E, to. Samo na tenane. Pa jo, to ti je više igrica od jedne. Pa vidim. Mogu li? Da li bi ćeš mi igrica? Napravit ćemo posle. Ne skiraj se. Ako vidiš helmet, dvojka kilovi. Evo ti metko je zabirilo ovdje. Češ je auto neki? Tajno, ded. A neće on kanal. Evo ti vertikal, ne znam, ti treba imaš vestu dvojku tu. Eto bi... A, hvala za host! Čekaj, jebote, opet mi pukao zvuk. Šta si rekao, evo ti? Vest. A to sam vidio, ajmo u auto i u zonu. Pa gdje je vest? Aha, u nekom WC-u, brate, tu dole u prizemlju. U toaletu, seljače. Nemoj da ti zgazam, idiot, evo. Čeg u toalet. U toaletu. Seljač. Ljaks, ljaks. Na džibe. Nisam ja i zarinja, brate, ja sam čovjek sa sela. Opet toga, udri ga. Još jedan! A piši kurac! Al ga je zgazio kao ker! I to si umor od padanja, bre. Dobro, to je tripičke lepe mate. Kako me oduvo, a kasno sam ga čuo, jedan do usta. Igraj, mala, igraj. Kako je Mirkoni odletio u tri pičke? Vlasti, ja sam još gledao iz njegove perspektive, bilo je strašnije. Kako ga je pukao, bre? U tri pičke. A ne u komentara, brate. Ko mi jačka to, je li taj lik normalan, brate? Ja mislim da je to Brđan. Ja sam je radio? Nisam ja, brate. Nisi mljackao? Ne, ja sam čips pre 15 minuta, brate. E, onda je Virtus. A dobro, Virtus je seljačina, bre. Palim dimno! Palim dimno! Ekstra, sad ću doći. E, Mirkoni, bre. A čekaj, što su oni išli van zone, bre? Pa eto, sprovozaju malo. Je li tako? Da, brate, oni sviši vamo, a zvona vamo.
Kako je me kuca, pode me konju pitu. On je od pada u stvari poginuo, koliko njega to odbacalo. Pa ne, nokovala ga je kad ga je udario auto, ali je poginuo zašto je odletio u pičku materiju. Da, i nije mu se računalo, isto. Ma jeste bre. Pa nije. Ovom liku jeste, dobio je kill, pisalo mu. Ja nisam vidio da pisalo. A kako se skenjao, znači, katastrofa. Znači po pare, ako ti budu trebali. Znači po pare. Ojde u kurac, konji! Jer konji? E? Što nisi ubio jednog, te rešio bili? Jebem. Kakva je ovo prozivka sad? Nisam bio dovoljno dobar. Zašto on tebe prozio? Ja sam tebi guzicu sine izvuko iz pekada, ja ne znam šta ti kenjaš. To jest. Izvuko guzice, ja ubio dvojicu onaj, isto. Ubio dvojicu, ali ti stoji iznad glave, ja ga pikujem sa Winchesterkom odmah. Sam ga poslao tamo gdje, odakle i došao. Gdje sunce ne sija. Ajde. Ko je označio ovo vamo? I ja. A... Virtus hoće u Impalu, brate, 3 km. Pekado, brate, pekado, bre, kako, bre, izašli, bre, s lutom, izi, sve. Izašli smo s lutom, imao sam Winchesterku. Da me nije ovaj zgazio, uzeli bi chicken s onom Winchesterku. Ovaj Mekon je negleda levo, brate, kad prelazi ulicu, nije na učedišnju. Ništa, brate, on kod nas odu, počinu se negleda. Jesi, izmotri ti run tom, Winchesterku. Deče, ajde hangare, pa nema svi na hangare. To na hangar, pa nije na zgrade, brate. Lepše su zgrade za igru, bro. Gotovo. Ja ću pogledati, pušiti. Meš kuva nije krivac. Ti uvijek jedeš gole, meš se praviš pamet. Krivci mi gole. Ubogom, ima ih mnogo, vi stvarno neće da se okrenete. Ma neću da se okrećem. Nema nikog. A nije, ima jedan. Au. A, puši. Daj, vidi. O, čitaj teksturu, sve ti jebem, propao sam u tri pičke materine. Učitaj neku pušku. Očitalo mi je dve puške, ne mogu ni do jedne da dođem. Propale. Evo je, sad sam ih tek uzao. U, kad ispane ispod tepiha, supresor ili nešto dobro. Pa nema što smeš. Ja samo ove pumpare nalazim. A jebem ti paket lost i jebem ti... A ti dalje streamaš. Šta radiš ti kod mene, baki? Upalio sam. Ja ništa preskačem, tako mi brže da siđem nego da... Nego vidim iz stepenice. Ajmo unko. Treba li trojka skup? Ovdje kod mene ima skar ako neko hoće. Da. Ja do na ovu konstrukciju preko ovog nekog polomljenog krana, brate. Uhuhuj. Ne možeš tuda da se popiš. Petice metkovi mi treba ako ima. Negde. Joj, a blizu, blizu, brate. Može, a? Moće, moće, sad će se snaći. Ako me neko ne skine odavde. Uj, gledaj, Merkoni. Jo, ali da li će uspjeti, ja skočim.
budeš li pa ja pa tebe ne dolazi. Mirkoni, gledaj ovo, Mirkoni. Easy brat, popeo se. Nemaš pojma Mirkoni. Evo Brđano, ovdje imaš red dot. A. K'o je to pukao? Sram te bilo, to je na mene da sam se popao gore. Odi cigane, desi. Počeo da plače već, odmah. Već od... Aaaa! Kao da ga je dobio, brati. Mirko, šta se dešava s ovim čovekom? Palim timno. Palim timno. Dakle, jesi ti pucao Mirkoni majke? Ma ja sam brate, šta ti si lud bret ili glup? Joj da si me pogao, čime pučeš to brate? Sa, šta misliš? Winchester ko? Nisam čuo da bi... Pa nije, dva put tako brzo da pucaš brate. Winchester ko broj... Pa kad je u rukama tate onda pucao brzo. Na kako mi se kenja broj brate? Gde su ljudi ovi što su... Pa je isto što tera. Ej, Mirkoni, ne mogu silazim, a ja ću skočen ti me digni. Ima torbu keca. I'm in love with alien. I'm in love with ride. I'm in love... Kako sam ja prisiljen da ovu narkomansku muziku slušam, to mi nije jasno. Joj, narkomansku muziku, evo ga narod, evo ga narod. Kaži broj, šta mi znači to? Ta zgrada je ispod tebe, ja? Evo te ne unište s heal. Ne, treba se. Evo ti, zađi malo vama ako možeš. Prilazi, a? Evo ti ovo, uzmi sve to i beži u stepenicu. Ne prilazi, u ovoj zgradi sam. Kojoj? Ovo je ispred mene, brad. Pa koja je to zgrada, velika, ona na sprat bela, sa sivim podnožjem. Brate, prva zgrada ispred ove konstrukcije, bukno prva, odma do nas, brate. Dobro, pa pitan, zato što imam i ovdje u naranđa suport koji ja protrčavam. A gdje si ti noko lika? Ja sam. A digli su, digli su. Imaš koji metak, Mirkoni, onaj za Winchester? Ne. Kakav lik. I što mi ne radi klik kako treba. Je. Gledaj ih ti tu Virtus, gledaj ih tu Virtus. A gledaj ih tu, brate, da im priđem. Jedan je dole. Evo ga tu kod kamiona ovog. Hoće da pobegne. Iza prikolica ova. Vidim, brate, ali nemoj da ga uvijek. Dobio, dvojica su iza kamiona. Pobjegu svima, da. Nije, iza kamiona i dalje. Nokvan iza kamiona, brate. I dvojice su iza kamiona. Nije, drugi je izašao. Ajde, pušajte... Ja ću da prvom da flankujem odavde. Ja imam jedan metak samo, brate. Ajde, trči, nemoj da ga dignu opet. Ne, neka ga dignu polako, dolazim im s krova, brate. Pa nisu prešli, nisu još krova da ga diš. Ajde, čuti, molim sad. Bomba ide. Brate, molim te, čuti. Uzgledaj. Brate, ovo. Nokova. Dole je... Pod nukom. Tu je još jedan. Bravo. Evo ga ubijem. Jebem li ti sestru. Probaj da ga vratiš, brate. Ja sam safe, ovdje je za platna. Na mom telu je. Na mom telu je, znaš. Dole, unutra. Aha, ti si mrtv. Da, ovdje sam. Dao mi glavu, brate. Sveti, idi ga. Revivaj. Može se da već i na drugom svratu. Ili ima scope neki? Ne znam redat. Ima šesticu, brad. Gdje je ta šestica jebot? Na SKS. Uzo si je pizdo smrljio. Još jedna ovdje, čuti.
Juuu! Jesi gledao možda, jel gledao neko možda mene? Skinao ti kill, jel? Ne, brat, toj čovjek krenuo da rafala po meni, ubio bi me i neki lik iz pizde materine rokne 724. I ubio ga. I ubio ga, da, brat. Jel ima, ovaj... Što sam teo, nekih boostera? Metkovi, brat. Šta ti treba, petic? Petica, da. Imam ja. Evo imaš i ovdje u zgradu, čim uđeš 30. Evo i ovdje petice, koliko hoćeš, mini. E, mini ću. A koliko ima petice? Ima dosta. Da, ima 100. Daj mi neki booster ako imaš. Evo ti to. E, dobro. Gdje ti? Mislim da je baš u toj kući, učinilo mi se Virtus, ne znam. Možda mi samo učinilo. Al brat je, meni se čulo kao da je s početka grada negdje. To čuje Mirka kako šeta. Evo ih, levo. Pritrčavaju. Ispod, ja ispod moje zgrade, ispod moje, u moje, sad u moje zgrade. Čuti, čuti, čuti. Dvojica. Trojica. A daj bre, ovo, dvojica su na metak. Na metak su dvojica. A pičku mater. Jedan je bio vama ka, preko moje strane, čekaj. Na krovu, šta? Da. Bravo, ovaj jedan gore. Kako nije? Mislim da je, jel skočio sa zgrade lik? Ne, dvojica su pala gore. User disconnected from your channel. Kod. Čujem ga, vrate, ali... A je li Hrezova? Ma ne, bre. Nini. Da, da probam, dođem u zgradu njegovu. Nemoj, ne, čekaj, kurva. Pa duvaj ga, pederu, ti se ne mrdaš, jebem ti sestru. Čut, čut, a jebem ti sestru, što meni kažeš da ne ulazim pa, ti u... A nisam hteo da ulazim, on je na krovu. Da gore, brati, da lutujem. A šta je s ovim njegovim? Poginuo je, on je sam. Desno je, jel tako? Da. Je, tu desno. Čuje se desno. Kako, bože, sačuvaj. Treba samo kakav debil. A nisam mislio da je, nisam znao da je gore, pa ne bi išao jebate. Da sam krenuo da zatvaram vrata. Ti da si ušao u kuću, ne mogu te pogodi, Bog teba. Pa otiš ovaj lik, nije se nijavio, brad. Ko, Brđan? Da. Možda je morao da restartuje nešto. Ješto. Jebi ga, brad.
Pa ćemo ga čekati ili da ga kikujemo? Pa mislim da ga ne ima, brat. A nije rekao ništa, brat, kontent da je rage quit to. Ajde, ako je neko od vas šef, ne ga kikuje. Ako nije, da izlazimo. Pa je... Ja, on je šef. Pa on je šef, izlazimo. Jel ostao jučer onaj moj odigrat s vama? Jeste. Jel dobar momak? Okej, mislim šta. Aj Virtus. Gdje je Virtus, brat? Jel počeo avion? Nije. Dobro, ušao sam, ušao sam. Da idemo. Pa nemam pojem. Možemo, George Pool. Ajde. To Virtus, mljacka. A, boga. A, napušio si, pa ne znam gde je. Viš, brat, viš, to su ti prvi simptomi. Prvi simptomi narkomanije. Oj, ti znaš. Da, da. Viš kako je duvo, zna sve koji simptomi, šta ide prvo, šta drugo, šta treće. A nego kako. Jaj, ne znam. Kako će se zabijem ovu liticu, brate. Ima bomba dosta ovde burani. Koji si ti mental, brate? A te letite vi jebem to? Skroz tamo na marker. Pa na marker plavi. Ovaj naranđasti, meni je ovo naranđasti, ne znam koje tebi boje. A on je i daltonista, znaš, od... Jedan je tu iza, da. Tri kuće iza mene. A nije daltonista, nego sam ja menio ona govna, brate. Ne bude drugačije boje. Nemoj jebem tiganina, pusti me, idi u pičku materinu, obračunat ćemo se posle fair kad bude. Ko je ovo nu, brate, pucam ili dva šaržera isto troši, nije pogodio jedan metu. Al me juri, da me jebe. Dođi vam, ima ovde DP, kod mene u kući. Ja uđu u srednju. Imaš ovde, uzmi DP, brat. Beži, beži, beži. Jel on tebe još juri, brat? Al' me izjebe. Pošteno. Stavu iza vrata, Lego, majku, jebem u pičku, da ti jebem i ovu mrtvu igricu glupu. A
Gdje si Mirkoni u zgradi, nisu kućama, brat. Pa nisam, brat. Ja sam sve s kućama. Jebe mu mamu pičku. Lupina je na glupa. Gdje je tu jedan iza mene? Evo ga, push. Ja možeš nekako kuća kamene? Kuća pored, ču ču ču. A boh te jebo i DP. Koliko ih ima tu, jebe mi majku. Ajde pičko, dođi ovamo ako smeš. Bra. Čekaj sekundu. Mislim da tu još jedan. Jo jo. Treba mi... Rekao sam ti, brate. Na krovu je. Ide da ga diši. Filmezi, a se oni penju. Evo ga, terasi. Po nogama šuri. Uzu do bošara. Ja jebem li ti majku. Kako oni mi
Reloadaj. Desno su. Prilazi ti desno. Iza leđa. Evo datle. Kuća pored tebe. Leđa, leđa. Dole, dole, dole! Siguran da je bio dole? Nije. Činilo mi se, prenosilo mi zvuk. Kao da je bio dole, u stvari to taj gore. Silas. Vidio te. Pa nemoj da sereš, brate. Malo manje od pola sam mu samo skinuo, brate. Ne mogu da verujem. Mirkoni. Oj, Mirkoni. Fiz de pit konar. Gdje ti je drugar Boki? A on je sad Conan. Nije Boki, sad je Conan. Da, on više Conan. Nije Boki, sad je Conan Varvarin. O, vratio se u svoje pravo vreme. Evo ga, ovaj odmah. Gdje ćemo? Isto. Kurac da doleti. Skači brate odavde negdje. Šta si ti povileno? Si postao glup ili šta? Popila ti droga? Droga mi popila mod. Otišlo sve u kurac brate. Ali bliže je kurac već. Ovdje negdje, ovako. I šta držiš samo 166? Koliko već ono ima? Jel 166 minimalna bija? Pa brate, nisi igrao što hoćeš kukurati. Igram sad ovo, ali ništa. Ne. Dobrzavaš, mamu, ti jebem tu. Lesom. O, kako se sleži. Sad sam bolje od tebe, ajde, pali Mirkoni. A joj, šta idiote ide preko, brate. Kod nas nešto malo. Par njih svega. Gdje sletali? O, one duple kuće. Level 2 šlem na marku. Tanti. Još jedan level 2 šlem. Treba mi puška, jebem šlem.
Jel ti ja čujem bombe koji bacaju ljudi tamo, brate, preko puta. Baš su promijenili zvukove, brate. Koliko daleko možda čuješ? Joj, nađem M24, a ja ne volim tu pušku. Slobano ti predaju vama. Slušaj ovo, što kako ste alavi odmah. Nema ono, dobro, ajde, uzmi je, uzmi je, a mi ćemo ti dati, nemam pojma. Daći ti mutanta, brajde, nije nikakav problem. Neka hvala, ne volim ni mutanta. Ej, jebi ga sad. Znaš onu pesmu od Đoke Balaševića, ne volim. Ušta tog čovjeka, mrzim jeba majku svoj. Meni je, može na pumparu se stavi bullet loops, lmao. Evo, našao sam i kalaš jebote. Ali ova igrica otišla u kurac, brat. Igrica napreduje, dečko, šta ti? Napreduje moj kurac. A šta će, kaže da je nerealnije nego Apex možda, šta? Da, upravo to. Ejte, ne, seri bre. Ne volem. To meni ovo zavija pored kuće, meni to nije jasno. Pa napreduje igrica, zato ti baguje zbog. Ne baguje mentolo, nešto mi u real life-u zavija pored kuće, si glup ti. Evolvija. Zavija. Evo level 2 VS. I što volim, nađe mi red dot je 8 puta scope, jedno pored drugog. Evo, našao sam vam i dvojku scope. Ej, ajmo na ove ljude, ja ne mogu više da se... Pa čekaj bre, stani jebote. Ne znam gdje si poletao, treba čovjek u kući da me čeka i ja idem na njega, brate. Da. Molim. Ubijaš ga i osjećaš se ko šef. Ubit ću ja njega i ovako, brate. Neš osjećat ko šef. Hoću. Čuti bre, namestit ću ti, rekao sam, evo DSKS kod mene. Joj. Meni treba red dot, brati. Zalebaca red dot, ne mogu da namršu pičku, mati. Mirko, ovdje preko puta, ova zgrada je... SKS. Ne mogu da dolazim, koga jedu. Dva, Vesta, dvojka, čitava. Brate, ja ti kažem, oni će nam otići, fazan. Vreme je da mi idemo, vidi je zona, brate. Ja odo, nek poginem, ne mogu. Kako da idem, ne znam ni gde idem, u pizdu, materinu, ajde idemo. Ma ja mislim da je ona fuga, brate. Pa kako da ode ako ja fuga nabijem te na kurac? AFK je, brate, i mi čekamo kurač, čekamo, onako bez veze. Nije AFK. Jedan je tu u dupe. Ima tu njih još. Alo, čibe? Mršu kurac. Još jedan SKS ovdje. Kupi... Rukela bezobrazna. E, ovdje ima holo. Gdje moj drug? Eno, N24. Evo ih ovdje, kuća pored mene. Dobro, ušao sam u kuću. Uuu, brate, ali sve više. Kuća pored mene. Da.
Pređi s druge strane to. Ahu, brate. Beži, pušat ćete s ove. Ču. Nisu ovo što provokali bilo još, kak' se ovo retar? A kako ljudi mogu da sede po kućama, brate? Čini ovdje ima tri tima, brate. Da, da. Ima gore osmice, šestice skup. Kako baca, brate. Došlo, prišao nam lijek, ja mislim. Ne, to si ti. Pa uva me p***a! Još jedan tim, još jedan tim. Trči, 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 a ne možeš. Ja ne mogu, brat, mene pikuje. Pali, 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 ajde, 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 diči ga. Diči ka meni. Nema, brat. Bam ti dio, imate loota pun kurac, brate. Meni se učinilo da je otišao, brate, iza kuće i onda se stvori samo iza ograde, brate. I ubijem njega i pogazi me retard. Ne znam kako nisam čuo. A to je zašto je PUBG retardirana igrica, možeš čuješ tri zvuka u isto vrijeme, maksimalno. Nije se čuo auto, brate. Evo, ovdje ima boostera, Mirko. Ja ne znam, a ne, to je ovaj lik. I ovdje sam ja jednog rešio. Evo ovdje ima 6 puta skopa, ko ti treba. Imaš ovdje M24, bro. Imam M24. Au, brate, šta to zavija, meni nije jasno. Komšija vezao kjera, verovatno, pa mu cvili tamo. Jebe, majko, pičko. Pšu, pičko. To cigara. Treba mi malo i petice metaka. Imaš ovdje nešto. Možemo i u zonu. Jo, mora da ima na ostrovo, brate. Ti si ga supresao, brate. Da, da. To ti je virtu zato što mi se smiješ kad mene zgazi, bro. I da ljudi kuđe tu. Opa! Dobro je. Možeš se okrenuti još koji put. Imam boostera pun kurac, brat. 15, ja ne znam šta će mi ulik. Ovo zona bit će military base.
ćemo lići ovamo da tražimo vozile, brod u stvari. Ajde. Auto levo od nas. Nećemo mati ni gore. Dobro, u zoni smo. Dobro je, stanj tu, stanj tu. Jeno ga brod, aj sedi, sedi, sedi. Sedi. Vozi. Puši kurac. A jeben te usta mrtva. Au, pogod. Kako ja ovog nisam čuo? Molim. A mene neko zajebava da sam ja prešao preko njega, brat. Moram pogledam deadcam. Ja se ga pogodio. Ovo je cheater, leti. Leti, pogledaj deadcam. Pa izašao. Vidim što ste došli tamo. Leteo je, brate. On je bio u vazduhu. Pa fazon, ubio nas u isto vreme, ne znam što se mi dešava. Leteo je. Još ja rekao, kako ga nisam čuo, bog te jebo, okrećao sam se, gledao, od gore, leteo je, znaš onaj cheat što letiš gore, moš kolima, moš čamcu, moš čime hoćeš. I samo se spustio onako kao kobac na nas i pobio nas ko pomači. Bože, mil. Bog te jebo da te ne jebo. Majko moja. Ako imaš replay, pogledaj, brate. Ne, sve sam pogasio. Ej, jebi. A ne znam što sam pogasio kad mi isti kurac, vrat. Šta je sad s ovim ciganinom? Otko zna. Otiš opet da si droge. Ladno, čovek leti. Leti čamcom.
krivo mi nisam opalio ni jedan metak iz M24. Ali me ko nije spalio? Pa ne znam da li on opalio. Mislim da nije. Pa nisam ni ja, brate, deo sam. Jesi vidio Virtus na kraju? Lik letio iznad dna šamcom i spustio se dole i pobio nas komačiće. Nije ni čamac, već skuter. Pa cheater, znaš ono da imaš onaj cheat da možeš da letiš vozilima, brate. Jel imaš replay ti uključen? Znači ovi. Ako imaš premotaj, znači tu kraj runde da nas se pobije. Treba si mi, brate, da klipuješ. A jebi ga, nisam. Pa jel imaš da ti sačuvao ovaj snimak? A ja, meni nije uključen replay, meni samo dead cam uključen. Pa na streamu. Na? Da, imaće na Twitchu će biti snimljeno to što... Pa eto, moće da skipati. Da, video ima. Klipuj posle pa mi pošalji, brate. Pa ja baš ti poslati. Neko je nešto već poslao, brate. Možda je neko klipao. Ne znam ko gleda, vidim ja trojica. Možda Loki ćuti tamo i gleda stream. Neće da igra. Ja vidim 4 lika. 6. Dvojice idu na onu fabriku, kao? 4 su ovdje na zgradama. Jebe mi ti lebac u pičku, babi. Ne budemo našao pušku, tebe je krivi, Mirkoni. Jebi se. Bežim ka vama, ne mučim. A ja bežem kurac. Sada će mi ovaj nubina teška. Ali moguće bre da nisam uzeo tu vestu u trojku. Nisi brate. Hvala ti. Ajmo ko Virtus, tu sad Virtus. Juri me, seme mu jebem ovdje. Gdje tu, brate? Ispred ove zgrade ili u zgradi? Evo ti trojka vesta, Mirko, uđi ovdje. U zgradi su. Ovaj je cheater, brate, on je mene počeo da kroz zgradi. Dvojica su u zgradi, Mirko. Evo ih. Što izašao? Ladno ga rezuje, jel ovo moguće, brate? Si video ti ovo, jahaha! 3 metka bi ostao. Nemam ni heala, nemam ništa, brate. Dobro je moj ovaj. Oni su imali i municije i svega živog, puške. Ima neka rafalna puška, majke ti. Ne, ima mini, brate. Ima kalaš na jednom. Druže, oni se dižu
ne rešavaju mene, pa tu nema nigde. Evo ti, ili imaš kalaš, ja imam 47 metaka za kalaš, ovdje ima minika, brat. Nemam kalaš. Imaš do bušara, evo ti ovo. Ne trebaju te sedmice. Evo ti, to sve. Jel ti treba dva puta skop, šta imaš na SKS? Može, brat, imam holo. Evo ti ovo na SKS. Či šta su oni sve imali, čo? Ti su za onu trojku od dole. Šta trojku, vest? Vest, da. Jes. Ovdje su sleteli bili slepce, brate. Gdje su sad oni drugi likovi? Evo ovdje, u ovom mom negde pravcu. Tamo ona fabrika sa dimnjacima. Tu su bili dvojica, dok sam ih vidio. Evo ih, kod mene. Jebote. Gdje je on? Jao, lov su, Mirko, na metak, na metak! A ja sam isto na metak. A ja, ohoho! Jednog si nokovao, brate. Da, ba, dvojica ovog se jednog nokovao, drugi na metak, na metak. Ohoho! Lemac četvrtog. Ko je pisao na TS, ste vidjeli možda? Bojan. Nisam ni gledao, brate. Boki, Boki. Pisao mi je poruku poslije. Boki je pisao i tebi i meni. Kaže igra Konana. Znam, vidim, vidim. Igra Varvarina. Ima čobana koliko hoćeš. Ima, ali ovdje na ove zgrade idemo samo mi. Pa idem ja na levu zgradu skroz. Jebi se, ja baš zalomio tu, aj nema veze. Nema veze, idem ja na desu.
Nema nikog, mogu je pretrčiti. Ja gledam, svi letimo ka srednjoj, reko, ajde idem levo, jebote. Opušteno, opušteno. Našao sam miniku. Uj, šest puta skop odmah. Mini kompletan je. Ping mi je velik sad nešto. Perkoni, skiraj. Ovdje ima još jedan mini u mojoj zgradi, ako neko bude tela želeo. Ja mogu se bije. Evo ovdje ima rak, ne tvoj. Lijem metkove. Bije sam. Hoću. Evo i mini je, sa 60. Odlično. Stvari mini ću ja da uzmem, bro. A duvi. Stvari neću, hajde uzmem, zbraću. Ovdje kod mene u kući ima, bre, 3 minija jebot. Ali ima metkova, brate. Metkova nema, zato što ja nosim mini. Eto. Ja ću diglam marmut. Ja sam sad s marmutom sranje napravljen. Ima ranac trojka ovdje. Je li bio neko u crkvi? Ne. Bore. Kada niko neće se pomoli Bogu. A ja nisam stigao, je Virtus i ateista. A da. Opravdano. E, život. Nije se, nije se. Evo ovoj kući je veliko preko te, evo, on je inako ovo jednog lika. Ovoj ovo. Evo ga na terasi, jao! Tri puta jednom u glavu i nije pao, brate, šta je ovo, koja je ovo puška? Marmut. Bogna. Mršu pičku materno, lezi u ćošak, mamu ti jebem u pičku da ti jebem, a ovaj se healuje, mršu pičku. Ne vidiš mi jedan prozora, bukvalno stoji ovdje ko retard, brat, gleda leđa. Kako ljudi ne mrzi. Au! Hvala, mrzi. Ne bi. Da ne bi. Ja bi se potrudio da ne preživiš. Ovo je treći put da me mrtvija, brate. Ti jebem mamu ja.
Ala, ne, seri bre. Gdje je taj lik, brat? Na stepenicama, brat. Dobio sam kill za ovo. Aaaa, što sam prekinuo? User joined your channel. Zdravo Mirkoni, zdravo Mrki. Ćao brate. Duvaj kurac ti pičko jedna. Ti znaš što ćeš da rašuješ, mamu ti jebem. Jaj, jaj. Malkice je fale. Opet mi se Mirkoni nervira. Jesse, Boki. Šta ima Mirkoni? Četvrti put me ubijaš, brate. Ej, a znaš kako, bacio sam bombu zato što je Klipan virio ovaj na tom prozoru. Nisam znao da je toliko baš blizu, ja sam video di si ti, ali... Ah, ti si proračunao. To baguješ. Nisam dobro proračunao. Došao s posla. Nije mene niko razrušio nego na onom serveru tamo gdje smo igrali, Nenada i Borču su jebali do kraja. A što ne igrate svi zajedno nego svako za sebe? Zato što ne mogu, takva je igra. Mislim, oni igraju, ne napada jedan drugog, ali nisu u istom timu, shvataš, nije kao Rast. Naprimjer, ti u Rastu koliko može nas, četvoro, petoro da igramo isti. Nemaš tu u Rastu, ti ništa nije određeno, možeš vas 20 zajedno da igrate. Da, može se pokoditi. Igrate zajedno i zajedno sve radite, a ovdje oni ne igraju zajedno. Oni a čekaj, što, ne dozvoljava im igra ili šta? Pa bukvalno, igra, da, oni su sami za sebe. Sranje, pa ja kažem, to je glupo, baš glupa a igra. A Rastu si sam za sebe, ti možeš svog da ubijaš. Pa možeš, ali mogu igramo mi zajedno, znaš. Zajedno, ne ubijamo jedan drugo. Dobro, ali možete u istu kuću da uđete i to. Mogu kad mi on otvori vrata. E, pa kuću. To, a ovdje... A, to je sranje, tamo imaš lepo šifru, pa ulaziš u šifru i tako je. Kad će, ili igraš Mrki, stvarno Rast? Igram, nemam puno, imam neki 30-40 sati, znaš. Nisam imao s kim, generalno. Igro s Kukijem. Ja sam igrao staru alfu, brate. Ovo je zarazno, jebeš mu materničku i pa znam, pa to ti je isto... To ti je isto ko Rast, znam ja šta je, zato što tebe igra bukvalno tera da ti igraš, moraš da se upgradeš za stalno novo. Znaš ti koliko treba da prođe igra u Rastu, ti možeš napraviš pušku, praviš municiju. Da, brate, u Rastu je to mnogo dugačko traje, zato mi se jedino ne sviđa te igra. Znači, to je igra koja te tera da ti nju igraš, znači, bukvalno... Ja da dođe neko pokradeći sve. E, a gledao sam, vidjet ću s ovom dvojicom poći, budemo, da otvorimo server, brat. Zašto? Za Konana? Moj server. Da, moj server dode. Moj ti je predlog, Boki, ako ćeš da igraš, igraj Rast, brat. Mnogo bolje igra, ma sve bolje, brat, generalno sve bolje. E, upalili su mi ono, ali nisam još ni jedan pustio. E, sad me ubio cheater, brate. Mene i Mirka. Oh, leti brodom iznad nas, znaš, Boki? Ne može baš. Majke, leti brodom i sleti... Ali sa svakim od nas ide lik, brate. I sleti lik u vodu i ubije nas, brate. A on je gotovo. Znaš koji ja pištolj nađem? Zar ovo glavno nisu izbacili iz igre to sad, brate? Ovaj je rešio da me ubije, brat. Ne daj se, Mrki. Jebem ti Boga šta baguješ. Please redim potatanko. Ta gelko na žarelna futeksa. Koji je kurac u ovom serveru ubagovan? Ovaj server je u kurcu. Wow, nice, dude. Probao sam da ga opištoljam. Al ne vredi. Sad sam uzao shotgun i nikad više u životu. Ovo je bilo brzo. Aj, Sunhook malo. Aj. Gdje smo igrali samo njega?
Našto baguje ovaj server, jebem u svemu, jebem koji mu je kurac. Ejdu, pičku maternu, moja menjam server. Doman sam napravio kuću i oružje. Aš kako se... Bravo Mihajlo, ako je razbijen još ga razbij, pizda ti materina. Pa vidi ga Zeka na Camp Nou, jebem li ga u pence. Bio je na streamu, brat. Kad je bio? Malo pre. Zeka prati. Pitan ga ja, jel ti pratiš Mirka? Jel mandariš? Kaže pomalo. A, rekao ne možeš onda ko Mirko, ne blizu Mirkonje. A jebem ti boga i serveru baguje. Vraćao sam se. O, ćemo da izađemo. Ajde, nismo još počeli. Da ima slavine. Morao sam malo u šetnju sa ženom i sa djetetom da ih izvede malo na zrak. Ako su se nadisali, to im je sada dovoljno za jedno tri nedelje, ja mislim. Pa znaš kako to ide. Pa tako. Bile u šetnji i on sad tišina, neću da čujem. Pa tako, jedno tri nedelje nema šetnje i onda posle tri nedelje može. Koji mu je kurac, šta mu je se dešava, jebem. Ne mogu izaći, ne mogu ništa. Koja glupost, vrati. Kakve bugove ima ovaj server? G. Dankše. Živ bio. To je sranje, majke. Fuck. Ajte, ready. Aha, ja nisam redio, bravo Slavi. Kako je se ovo glupo? Šta se dešava s ovim glupim serverom? Jebem ti mamu, sad će to opet reporta. Daj Virtus, vrati se u PUBG, majke ti. Evo. Ja sam upao dole. Mhm. Odo, uživajte, igrajte. Mogu se vratim da gledam putike. Turizam, Gran Turizam. Gdje je sad onaj tjezd? User left your channel. Ajde prvi Mirkonio, neki ozbiljan meč da pijedimo jedno. Jel može? Ajde sad ovo, dozvo chicken i teman odam. Gdje ćeš bre? Dobro, brate, dosta. Jel ti došla, devojčica? Nije, brate. Pa večeraš ćemo. Pa ne znam, brate, nešto bih gledao Game of Thrones, počeo sam da gledam, brate. Aaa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 a
sere. Sto posao, ne, nego si, kad sam ja pričao da je gledam, ti si mi govorio da je sranje, da nećeš da je gledaš uopšte, znači sto posao. Pa možda, brate, ali bukvalno posle toga... A si se napalio, a ne, nego posle toga s kim god da sam pričao, svi brutalna serija ovdje, ako jedno sam ti, majko, sad ću te pogledati. Koja serija? Brate, što mi ne govorite, dakle? Game of Thrones. Ma, evo, ne znam. Nisam, gledao sam prvi 5 minuta prve epizode i ugasio sam ju za uvijek. Ti si lud, druž, nema nikog ovdje, same su. Dobro, sviđa mi je. A svi kažu da je brutalan, se ja ne znam, ne sviđa mi se. Jedino ona ženska, ona baš pička. Šta je ovo? Ona što najebe prva, najebe prva odmah u prvoj epizodi. A nije onda Emilia Clarke. Ona jebe prva. Ko je najebo prvi? Najebo je prvi tata od... Jona Snežog. Onaj lik što neš dođe i onda ona njem bude, postane mu žena i onda on ju rokne u šatoru. Aaa, znam. Ona zgodna, bijele kose ona. Daenerysa nije ubio bre. Nije ubio nego je jebo, brat. Pa jebo ju, pa to kažemo. Pa to jebo, da. Pa ti kažeš... To jebo, jebo. Ne rekao on, brate. No ja sam te razumio da je ubio, brat. Završila svoje, nešto koji ja sam skonto ubio, jebo. Pa rekao sam ova što je prva najebala, šta se tu ne razumije? Pa najebala, znači najebala. Znači, dobla je kuškite. Pa najebala u fazonu ono, najebala, ubili je. Nije, pa, tebi odmah da je ubio, brat, viš kakav... Pa možda kažeš pojebana, brat. Tako je, zgodu šecku, nema šanse da bi ubio. A jes, prvo je zguzio samo, a posle ona nešto kao gleda ga u oči. A dobro, ona je dobila bile instrukcije kako treba da se ponaša da bi osvojila muža. Ma trebala onda da mu ga pljugne lepo i gotovo, brate. Pa dobro, ima i toga, ima i toga. Ha, mislim... Vidjelo ti se, znači, znači, osvojila Tirkoni, gotovo. A nijes ti lud, brate, sve jas klinkom ja jedan gona, brate. Najbolji dokaz što voli odmah ti da guze i mi. Ja ti kažem, vidiš ovaj, raskino se 87, ali smo od 97. Ma nema šanse to da mi se desi u životu, brate. Najde kalaš, jebeš ti u MR-u i ove kurce. Ja igram QBU, jebote Irod. E da. Imam chat puta skopio. Marki, e daj, gdje ćeš mi? Ko sto kurče? A, Virtus. Kom to nije dosta? Da ima, nek sad još mora i da se kurči. A dobro, da... Ovdje ima tri puta scope. Kad se Mirkoni okrenuo, htio da igra samo u MP. Se sjećam scene kad ga u MP izdao i... Evo ti četvorka, evo. Više nikada uzmeš. Pa nisam ga više nikad ni uzao. Uzao ga, lađa, samo što eto. Ma kad bre, to više i shotgun sam malo... Izbacio sam ti ovdje čet puta scope. Da. Joo... Jo, Vesta trojka, flare gun, pa ovo nema nigde. Da si našao, ciganine. Pa pošto imaš trojku, ne treba ti flare. Treba mi za VM. Da, ali armor ću uzeti ja jer sam sirotnja. Armor može. E, ja šalim ću da dam ja. Aha. Pa izdelimo, šta hoćeš, brat? Ma nemoj tu, nemoj da deliš moje stvari. Ima ovdje supresor, brate, za pušku ko će. Hoću ja za QBU ako ne treba tebi. Znači, ne znam, ovaj što se uvijek javlja, kuviš, zašto trpaš? Slavim. Mi se lijepo dogovorili, bok te, on će uzeti puško, ja ću uzeti sve ostalo, a ti kao i ja ti si rekao, ti si rekao vest. To možeš kad ti nađeš flare, ali kad Mirkoni nađe kad flare, ja nađem, onda Loki deli. Točno. Onda mi pričate. Ja sam jedini ovdje, koliko vidim, pošten, pošto ništa nisam rekao. Ne može da si spaljuje sada, jesi ti glup, dečko. Da, mora biti u zoni. A glup, nema. U zoni si. Koja si ti budala glupa, ti si bre dečko stvarno poremećen. Jel ti vidiš da je dole drop nacrtano nula bre budalo? Ne, ne vidi se to kod nas, kad nemaš flare onda nemaš... Imaš ti se, šta bi vidiš, otvari mapu. Aha, da, okej, da. Da, sisne šta, nema. Mapu. Mirko, nosiš taj supresor bro. Ne brate, ostavio sam je tamo. A zar nije se pričali da ne znam ako si u zoni? Čekaj Mirki, vrati se, vrati se. Gdje? Ako si u zoni, baca ti auto, ako si... Ali mora da piše do dole brate, da imaš jedan. Evo, si stisao M brate? Jesam, vidim dole nula ovijeka jedna. A da to nije da su zvali dva, a...
Ne, to je da imaš... Jel, može, jel možeš taj kompenzator da poneseš, Mir? Evo, 4 puta ovdje. Nema mjesta, brate. Aj, staj marker di. E, to sam ja uzao, verovatno, ako je to bilo na kontejneru. Onda jas. Ovdje se baš šibaju, brate. Samo neka oni nađu sve što im treba i onda ja dođem. E, meni traju metkove za kalaš, brate. A mi negdje ka sredini zone, što mislite o tome? Da bi ja u sljedećoj zoni mogao da ispalim flare. Pa joj, nađem ovaj grip napokon, nakon 16 gameova, hvala ti igrico više. Pa u zoni smo, brate, pa možeš ga opaliti ili? Ne mogu. Zašto? Što zatvara? Jebo majko, aha, pa ja moram po dva puta da pričam. Aha, sad sam tek vidio da je nula još. Pa kad se to promijeni, kad zatvori krug ili? Da. Da, kad zatvori prvi krug, na svakom krugu kad se zatvori, otvora ti se po jedan drop, da možda pozove. Aaaa, tako zec trči, znači. Ma daj auto bre, timski, timski. Ma kakav auto, što pričaš ti? Treba nam auto za ovu mapu. Što, Isuse Bože. Ja bi ga sad pozvao, a? Može, može. A nije, a još pucam. Se prebacilo, nije prebacilo još. Ja se nadam da svi zajebavate sad. Zovi kola, dođi, bog te. Mirkoni, ja mislim da je vrijeme. Kako vrijeme, brate? Malo sam se uvježbao, dođi vam. Ne mogu, ja sam sad ispao iz forme. Da čeketam. Sad samo puškam. Može, može, dođi, dođi da topim. Daj vamo level 2 šlem neki. Evo ti ovdje sedmice. Sam sada vidim zonu, ne mrdaj. Znači imaš sedmice i... Pucaj! Aj mora trčimo sad ka njemu, brate. Ali treba mi šlem. A uzmi iz njega jebote on. Ja ću se upišketi. Upiš, hit me. A jebate ovaj mrki, juče se usro i pobiše nas, brate. Neću sad, izdržat ću. Dok nas ne pobiju, neću piškit. Kad je onda otišao da jede sladole, kaže sam za 15, pola sata... A nisam znao da ima toliko sladole, da jebote. Pa šta ti je to baba kupila, brate? Ajoj, bolje ne znaš. Pa, jel kupila ili napravila? Sladoled kupljen, u Lindu je. 230 dinara, brate, 2 kile sladoled. I ti pojel sve 2 kile odjedno? Pa nisam sam. Pa nije on, on je kilo i pola dete. A pola je porodica cijela, nije dete, nego porodica cijela. Eno ih u brdu, vidim ih dolaze na drop, spuštaju se. Market, možda. 220. Brdo preko puta ceste, spuštaju se koso prema cesti. Znači dolaze nam tu, sam zauzim položaje i rokamo ih. Žele taj drop ili žele nas. Ja ih ne vidim, brate, a šta žele to tek ne znam. Sad ćeš vi kad dođu blizu ceste. Mislim krošnja je, to je malo problematično. Vidio sam ga. Jel jesi? Jedan ode levo negdje. Ajaj! Ima i dva. Baci smoke. Beži odatle, ne znam kako te vratim tu. Smoke! Nemam smoke. Nijem nija, brate. Dođi ovdje, možeš ovdje dođi? Mogu. Ništa, ne mrdaj. Ne mrdam, network lag detected. Virtus, gdje je drop Virtus? Evo ga iza, ovdje, odmah iza nas. To znači da uzimam sve iz drop. Aha. Da, uzimaj sve i beži. Beži i ti, mrki. Beži i ti, ti Loki, ako možeš. Ne, jedno, dobro. To mi još nije pao, brate. Kojavog to mi daj, ovo ostalo i AVM. Dobro, ostalo ja sam uzim, u šlem, Meni treba šlem dvojka. Imaš? Joj, kad bi bio MK, brate, bio MK, kako bih išao ketao. Ja, bomba. Evo i blizu su. Evo ga desno gore na brdu i ja. K
kako to nije hit? Jedan ide levo gore uz brdo. Nokam. Došla njima druga ekipa s leđa. Da, i pobili su izla. Ne, samo jedan. Meni je došao jedan od davi. E, ja sam safe sad. Da, da, trčim. Možda vrati neko leđe. Ajde, trčim. Imam leđe. Evo kucali, samo trčim. Jel imaš smoke? A, vide me, nemo. Da, sam i ja mrt.